pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video i danas ćemo malo popričati o iOS 18, to jest razlike između public verzije i developerske verzije, dakle šta je bolje, šta je bolje instalirati na telefon, pošto su sve to obe su beta verzije, pa to znam da bude malo onako ono, nastabilno, to jest ja ću da kažem samo šta je razlika i šta bi možda bilo bolje da se instalira trenutno, pošto sad malo prizbacuju te i public verzije i developerske verzije, sva što sad ima za taj iOS 18, pošto sad vreme često pričam o iOS-u, pa onda volim tako da podelim ono što znam i to tako to. Sad ja sam ovdje ispisao neki tekst, da ja ne moram to da pamtim, jel? Ko bi se ovo zapamtio, jel? Mislim, tako ću da ispričam samo tu neke razlike i koje je zaključak. Tako da, evo, idemo prvo ćemo da pričamo o developerskim beta verzijama. Dakle, namijenjen samo za programere aplikacija, obično se objavljuje ranije od javne verzije beta verzije. Često je manje stabilna i sklonjena greškama jer to je prva iteracija dostupnim tasterima. Naravno, prvo, pre nego što izađe glavni pravi, onaj pravi u septembru, prvo odlazi ova kao developerska verzija, koja nije stabilna, mada eto ja sam imao na 12 i meni je super, ali ajde, jel. Funkcija uključuje najnovije funkcije i ažuriranja, neka od kojih mogu biti vrlo u ranoj fazi. Dobro, ima nove funkcije, znači izgled vano tamo, ikonite što možda pomeraš gdje hoćeš, jel. Sad idemo o javnim betama, to jest public beta. To nije ona cijela verzija, jel, kako su kaže već. Namijenjen je široj javnosti koja je voljna da testira predstojeću verziju iOS-a. Vreme izlaska objavljuje se nakon developerske beta verzije, obično nekoliko nedelja kasnije. To je tačno. Prvo je bila developerska beta, pa je poslije izašla i public verzija. To jest, ja sam imam to kao dostupno da preuzmem. Stabilnija je od developerske beta verzije, jer su početne velike greške i problemi često rešeni. Svi oni problemi koji su bili sa developerskim betama, u public betama su kao rešeni. Funkcije su iste, kao i developerska beta, ali može imati neka poboljšanja. Dobro, ok. Sad tu su neke ključne razlike. Dostupnost, developerske beta verzije su dostupne ranije, naravno, ali zahtijevaju plaćen developerski nalog. To nije istina, mi smo svi skinuli developersku betu, niko ništa nije plaćao. Bar ja nisam. Javne verzije su, to je beta verzije, su besplatne i dostupne kasnije, to jest. Stabilnost. Developerske beta verzije su manje stabilne u poređenju sa javnim beta verzijama. Mislim ono kao, samo ime kaže, public verzija je za sve nas, a developerske je za one programere. Mada ja sam to istudirao, već ja sam kao programer neki, jel? Razmatranja. Ove beta verzije mogu biti nestabilne i mogu izazvati probleme s vašim uređajem. To je tačno, mislim, beta verzija samo kaže beta verzija. Preporučuje se da ih instalirate na sekundarni uređaj. Naravno koji ne. Odakle meni dva iPhone da ja to sad, jel, probam. Ove beta verzije pružaju platformu korisnicima da daju povratne informacije Apple, dobro da, ali povratne informacije iz developerske beta verzije su često tehničkije. Mislim, takav tekst, ja sam to našao na internetu, malo sam ja to bacio za svoje, gledam tamo, ali dobro, takav tekst. Uglavnom, ono što sam ja skontao iz ovog svega, i da su naravno public verzije mnogo bolje, jel? Prvo su te developerske beta verzije koje izlaze, koje naravno donose ti promjenu sve to, ali su nestabilne. Doduše, ja sam pravio video da mi je 12 radila super, evo još uvijek. I onda se posle toga, posle nekoliko nedelja, izlazi public verzija, beta verzija, jel? Pre one prave verzije u septembru. Tako da, ako i vama izađe kao taj public verzija, pa se ono kao dvomiš da li to uradim ili osim na to developerskoj, znači slobodno možeš raditi na public verziju jer je sigurno bolja od developerske verzije. Tako da ja sam se to dvomio pa sam to uradio.
ali sam pre toga našao ovaj tekst lepo sa njihovog sajta, pa sam to lepo ištampao i da to lepo i pročitam. Tako da, ovaj, to je to za ovaj video, razlika, to jest koja je razlika između public beta i developer beta. Tako da, nadam se da sam šta pomogao u ovom videu, jer ja sam ovo isto tu bukvalno učio. Ali sam želio da napravim taj video, jer to je sad jako aktuelno, te beta, te iOS i te bizarije. Tako da, ovaj, to će biti to za ovaj, jedan, ne znam, poučan video, jel, nemam pojma. I mi se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav!